Pripremu započinjemo tako što razmerimo 550 grama mekog brašna i stavimo u jednu posudu. Dodamo 2 pune kašike šećera, 1 jaje, 80 ml ulja, ovih 20 ostavimo za kasnije i 250 ml toplog mleka. Dodamo zatim i 7 grama suvog kvasca, pa sad sve to promešamo. Pre nego što počnemo da mesimo, dodat ćemo prstohvat 2 soli i nastavit ćemo sve da mešamo varjačom. Lagano nastavimo da mesimo testo, ovako ga samo pritiskajte prstima. Nemojte previše da dubite u sredinu testa jer je u sredini dosta lepljivo. Sad, kad smo skoro umesili testo, prelijemo sa onih 20 ml ulja i nastavljamo da mesimo sve dok se ovo ulje ne ugradi u testo. Uz pomoć ovog ulja testo će se fino pomezati i neće više biti lepljivo za ruke. Kada ga izmesimo, treba da izgleda ovako. Sada ćemo ga ostaviti pokriti krpom, Sada ćemo ga ostaviti i pokriti krpom. Šta mi je? Ostavljamo testo da stoji 30 do 60 minuta. Pravimo zatim nadev. 500 ml mleka sipamo u šerpu i nosimo na vatru da provri. Dok čekamo da nam mleko provri, u posudu stavimo 400 g mlevenog maka. Dodajemo 300 g kristal šećera, količinu šećera možete da stavite po želji. I sada to promešamo. Ukoliko uzmete onaj mešani mak, onda stavite manje šećera. Ovo je čist mak, tako da 300 g je sasvim dovoljno, a nije ni preslatko. Maku dodajem još i pekmez. Pekmez koji ćete dodavati odaberite sami. Gušćeg pekmeza treba malo više, ređeg malo manje. Otprilike nekih 4-5 kašika. Ja ovdje stavljam domaći pekmez od Nara. Obično stavljam od šljive. Mada može koji god da imate. Kada mleko provri, polako ga sipamo i mešamo mešavinu maka, šećera i pekmeza. Ukoliko uzmete u prodavnici već mešavinu maka i šećera, treba će vam manje mleka. Ukoliko vam se desi da vam je nadev nešto ređi, slobodno stavite dok je ovo sve vrelo kašiku 2 griza. Ostavljamo sad nadev da se ohladi taman dok nam testo naraste. Pospemo radnu površinu sa malo brašna, a zatim testo izvadimo. Podelimo ga zatim na 2 dela. Ovaj jedan deo oblikujemo u loptu i ostavimo nazad u posudu. Ovaj deo ćemo razvlačiti. Prvo ga ovako malo rukom oblikujete u pravogaonik, a onda nastavite da razvlačite oklagije. Testo razvlačimo u pravogonik da bude baš tanko razvučeno. Kada razvučemo, na testo nanosimo pola mere maka. Ali kako? Rasječemo ovako testo po sredini. Pa nanosimo na ovaj ovdje deo i ovaj ovdje deo. Malo ćemo ostaviti ovaj deo prazan. Sada testo uvijamo. Ovaj gornji deo namerno nismo namazali da nam se testo lakše zalepi i da nam ništa ne curi. Svaki ćemo ovaj deo zatim iseći sekačem kakvim god da imate. Zatim ćemo sve štrulice poslagati u obložen pleh od rezne.
Evo pogledajte. Malo testa i puno fila. Na potpuno isti način razvlačimo i filujemo i drugi deo testa. Umutimo zatim jedno jaje, pa štrudlice premažemo. Pošto ih premažemo, uključimo rernu da se zagreje na 200 stepeni i taman toliko ostavimo štrudlice da odstoje. Štrudlice su nam se ispekle, vreme pečenja je 20 minuta. Ostavite ih da se ohlade pa ih pospite šećerom u prahu. Prijatno!